Savet Evrope je najstarija evropska institucija koja postoji od 1948. godine. Srbija je postala 45. članica Saveta Evrope 2003. godine. Dok naša zemlja ne uđe u Evropsku uniju, Savet Evrope je jedna od najznačajnijih institucija za Srbiju, zato što je to mesto gde srpski poslanici mogu da se susretnu sa poslanicima evropskih parlamenata. Međutim, zbog blokade rada parlamenta i političkih nesuglasica među domaćim političkim partijama, Srbija nije izglasala parlamentarnu delegaciju u Savetu Evrope i zato je propustila prvo godišnje zasedanje. Istraživali smo za Evronet koliko je važno da naša zemlja ima predstavnike u Savetu Evrope. Sastav stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama se uvek bira jednoglasno u Narodnoj skupštini, i to tako da sve stranke budu zastupljene srazmerno broju poslanika. Međutim, političke podele u Srpskoj radikalnoj stranci i svađa sa Srpskom naprednom strankom oko poslaničkih mandata dovela je do toga da Srbija u toku protekle nedelje nije odredila parlamentarnu delegaciju u Savetu Evrope. Zbog toga na prvom godišnjem zasedanju Saveta Evrope, kojem inače prisustvuju sve evropske zemlje, naša zemlja nije imala svoje predstavnike. Srbija nema funkcionalan i stabilan, a i odgovoran parlament. To delimično jeste i pitanje kadrovske politike koja se vodi pri popunjavanju poslaničkih klupa, ali je takođe i proizvod sistemskih nedostataka u našem izbornom zakonodavstvu. Iako se stručnjaci slažu da izostanak srpske delegacije sa zimskog zasedanja Parlamentarne skupštine Saveta Evrope neće izazvati veću političku štetu, postavlja se pitanje poruke koju su naši političari ovakvim činom poslali Evropi. Iako je on ograničenog političkog dometa Saveta Evrope, mora se reći da je to ipak veoma važna institucija u kojoj je neosporna konstantnost i jedna tradicija političkog dijaloga između države Evrope još od 1948. kada je Savet Evrope formiran na inicijativu Winstona Churchilla. Najznačajnija institucija Saveta Evrope nije parlament, nego je Evropski sud za ljudska prava, a mislim da je sada potpuno jasno svim našim građanima koliko važnost i koliko oslonac oni mogu imati u takvom jednom sudu. Glavne aktivnosti Saveta Evrope obuhvataju unapređenje demokratije i zaštitu ljudskih prava. Pre nego što Srbija postane članica Evropske unije i dok ne uđe u Evropski parlament, Savet Evrope je za sada jedna od najvažnijih međunarodnih institucija u kojoj naša država može aktivno da deluje. Parlamentarna skupština je idealno mesto gde nacionalne delegacije ne samo da imaju priliku da zastupaju stavove svoje države i da brane na neki način, promovišu njene vrednosti, nego i svoje političke ubeđenja, jer deluju i kao članovi određenih političkih grupa. Na redovnim zasedanjima Parlamentarne skupštine Saveta Evrope donose se i određene rezolucije koje mogu biti važne i za našu zemlju. Učešćem u međunarodnim parlamentarnim telima Srbija ima priliku da ojača svoju poziciju i pridobije podršku pojedinih zemalja. Prisustvo je naravno jako bitno, ali bitan je i kvalitet prisustva, bitan je kredibilitet, bitna je legitimacija, da tako kažem, političara ili grupe ljudi koja ide tamo. Znači mora da postoji neka procedura, znači oni moraju da se imenuju ili izaberu shodno proceduri koja važi u nacionalnom parlamentu i tu se Savet Evrope ne meša. Na svu sreću ovo je bio jedna epizoda, da tako kažem, koja nije trajala dugo i koja je sada razrešena. Savet Evrope je značajan za Srbiju i kao sastavni deo procesa evropskih integracija, a naročito zbog toga što je to međunarodna struktura koja traži ispunjenje obaveza i uslova preuzetih članstvom. Osim u Savetu Evrope i OEBS-u, Srbija ima stalne delegacije u Parlamentarnoj skupštini NATO-a, Skupštini Zapadnoevropske unije i drugim međunarodnim organizacijama. Gledali ste Evronet.